Poštovani gledaoci, dobar dan. Dobrodošli u emisiju Horski momenti. Sa nama je danas magister umetnosti Uroš Stepanović. Uroše, dobar dan. Dobar dan. Danas vam predstavljamo nekoliko horova i ansambala kojima upravlja naš današnji gost, a to su pre svega mešoviti hor Sveti kralj Milutin pri hramu Svetog Jovana Vladimira u Beogradu, zatim mešoviti kamerni hor Filuma iz Kragujevca i muška pevačka grupa Pojci Svetog Save, koja broji za sada 6 članova. Da li možete da nam kažete nešto o istorijatu svih ovih horova i ansambala? Ovako, da počnem u stvari od najstarijeg ansambla, to je hor Sveti kralj Milutin pri hramu Svetog Jovana Vladimira. On je osnovan daleke, 1997. godine, kao hramni hor crkve Svetog Jovana Vladimira u Beogradu. Cilj osnivanja je bio učestvovanje na svetim liturgijama. Gledajte, ideja u začetku, znači negovanje pevačkog blagoljepija, potekla je od sveštenoslužitelja hrama. Tada je starešina hrama bio otac Jovan Blagojević i stvarno njegovim predanim, znači, radom i ulaganjem, eto, hor je, kako kažem, dobio taj neki prvi zamah. Hor vremenom upotpunjava molitvu i postaje sastavni deo hramovnog tela. Pored redovnog učešća na svetim liturgijama, nego i koncertne aktivnosti. Znate, ja kao, kako kažem, mlad, svršeni student fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu, eto, ja sam imao negde potrebu i želju da, eto, ispitam i sebe i da nekako se učvrstim u tome da to ja znam, da mogu i to je tako krenulo. Mi smo svakako, znači, light motiv jeste bio sveta liturgija, što je tenta sveta, to je poenta priče našeg okupljenja, ali smo imali i divne koncerte, imamo i dan danas, eto, posle 19 godina postojenja, raznih nekih aktivnosti. Sve vreme vi dirigujete tim horom. Pa da, da. I u periodu kad sam bio u vojsci, menjao me dragi kolega, da, a tih, eto, 17, u stvari 17 godina sam ja tu. Gledajte ovako, 97. to je bio početak, u stvari. Te 1997. godine članovi hora su se okupljali u prostorijama hrama Svetog Jovana Krstitelja na centralnom grobu. I onda kako se u stvari, znači, sređivao parohijski dom u hramu Svetog Jovana Vladimira, tako su prešli polako, znači, tu. I tada, eto, od neke 98. godine praktično sam ja pri hramu. Kažite nam nešto o istorijatu mešovitog kamernog hora Filološko-umetničkog fakulteta u Kragujevcu. Vi ste na tom fakultetu docent i predajete dirigovanje, ako se ne varam. Da, da. I osnovali ste taj hor. To ja sam na predmetima horsko dirigovanje, kamerni hor i pravoslavna horska muzika. Svojevremeno, kad su bile te neke prve akreditacije predmeta, prosto potreba, znači, bila je potreba da se proširi, odnosno da se smisle novi predmeti, znate. I između ostalog, tako, došli smo na ideju da je veoma lepo da postoji neki manji ansambl, znači, pošto postoji veliki mešoviti hor na Filološko-umetničkom fakultetu, sad postala je potreba da ti nekim manjim ansamblom i, eto, nastao je tako kamerni hor, to je 2010. bilo. A pevačka grupa Pojci Svetog Save, kako sam razumela, deluje pri hramu Svetog Jovana Vladimira, gde deluje i mešoviti veliki hor. Jeste. Znate šta, zahvaljujem se starešini crkve, zato što nam je, eto, ustupio taj prostor i koristimo taj prostor. Tu svakako, tu smo, nekad i otpevamo svetu liturgiju. Pa taj muški sastav je nastao pa jedno šest meseci unazad, okupili su se muzičari i mladi teolozi i ja mislim da je to pravo rešenje, u stvari, kako kažem, sprega takvih iskustava, znači, daje lepe rezultate.
S obzirom na to da vi dirigujete crkvenim horom, ali takođe i ovim horom koji pripada Filološko-umetničkom fakultetu u Kragujevcu, zanimaće naše gledaoce da čuju nešto o repertoaru svih ovih ansambala. Kako sam shvatila, vaša pevačka grupa se bavi isključivo starom srpskom muzikom. Međutim, pretpostavljam da imate i svetovne muzike i duhovne. Recite nam nešto više o tom. Evo da počnemo od hora Sveti kralj Milutin pri hramu Svetog Jovana Vladimira, zato što je najstariji. Pa gledajte ovako, koncepcija i svojevremena u tim razgovorima sa ocem Jovanom Blagojevićem, shvatio sam u stvari da je poenta priče da hor, kako kažem, neguje srpsku duhovnu muziku, da je to negde ideja i cilj u stvari, znači prevashodno. Naravno, treba proći, znači, kako kažem, ovaj, i prosto muziku drugi pomesti crkava, ali suština jeste, u stvari se mi usredstavljamo nekako na srpsku pravoslavnu muziku, horsku. I tako, i ponesen tom idejom i tom sugestijom, mi smo u stvari postavili, recimo, Mokranjčevu liturgiju, ovaj, pevamo po Mokranjcu, na primjer. I to je u svim crkvama. Uglavnom se peva po Mokranjcu. Oni horovi koji su, kako kažem, tehnički malo manje spretni ili su tek u početku, znači oni, kako da kažem, eto, ne pevaju po Mokranjcu, ali... Biraju neke druge autore. Pa da, biraju druge autore, ali eto, što se tiče repertoara, znate, suština jeste, znači, tu smo, eto, Kornelije Stankovića radili, pa smo menjali nekad, smo pevali liturgiju Kornelije Stankovića, onda tu je Marinković, tu su razni srpski autori, svakako, to je cilj u stvari, znači da se neguje praktično srpska muzika i sve pravoslavna muzika, svakako, pravoslavnih autora. To nam je cilj negde, znači nismo se usredsredili, znači to, na to da, usredsredili smo se u stvari isključivo na srpsku muziku, a bilo je pokušaj u stvari da radimo svetovnu, ali na kraju, znate kako, imate u principu, ne mogu da kažem otpor, nego ljudi su došli da se pomole Bogu, to je to. Imaju potrebu za tim, znate. A moje potrebe, kako kažem, svetovnu muziku, ja sam negde drugde, ovaj, eto, prosto... Naprimer, u mešovitom kamernom horu Filuma. Da. Tu ste imali priliku da se bavite i dirigujete svetovnom muzikom. Jeste. Vidite ovako, to su mladi profesionalci, tako da mi negujemo praktično sve, ovaj, sve muzičke žanrove, jeste, tako da smo mi ovaj, prolazili od baroka do savremene muzike, znate, tako da, da li je duhovna, svetovna muzika, nebitno je bilo. Zadatak je profesionalca da ono što mu se da, pročita i da otpeva valjano. Pevačka grupa? A pevačka grupa, kako kažem, moramo svoj light motiv. Mi smo pre svega nastali, znači da, kako kažem, zadatak je u stvari negovanje, očuvanje srpskog naroda, crkvenog pojenja. To nam je negdje light motiv. Tako da... Posebno starog, kako sam razumela. Da, i staroga i, kako da kažem, sve to nekako se udopunjuje, znate, mislim, kad gledamo, znači, evo, imamo taj 15. vek i sad je Srbin, Kir Stefan Srbin, znači, to je ono vreme, u vreme despota Đuđe Brankovića, muzika koja je bila dvorska, znate, mislim, i koja se bila. I na liturgiji se pevalo to. Tako je nama cilj u stvari da oživimo to dalje i da, kako kažem, sve to što se ranije pevalo bude i sad prisutno u crkvi. I da narod koji dolazi u hramove da prepoznaju u starom crkvenom pojenju srpsko. Znači, pored toga mi negujemo svakako Mokranjca, Osmoglasnik, onda mnogi su radili, znači Lastavica, onda Boljarić, Tajšanović, znate to. Prosto da oživimo sve to. I nama je neophodna jedna organizovana pevnica. Znate, vidite u Grčkoj, na primjer, postoje te pevnice koje su, to su stvari horovi pevnice organizovane. Sad, eto, mislim da je ovaj... To neka... bila neka ideja vodilja da, za jedna. Osnivanje da, ove da. Pevačke grupe Sveti Sava. Thank you.
Čitave, vi ste završili nižu muzičku školu, smer klavir i solo pevanje, takođe srednju muzičku školu, teoretski smer i 3 godine solo pevanja i upisali ste dirigovanje. U kojoj klasi ste završili? Recite nam nešto više o vašoj ličnoj karijeri. Pa gledajte ovako, to je, upisao sam nižu muzičku školu Josip Kaca u Splitu, pošto sam živio u Splitu, do ovih nemilih događaja. A onda 3 razreda sam završio tamo, te upisao taj poslednji 4. u srednjoj školi muzičkoj Josip Slavenski. Potom upisao se na odsek za dirigovanje na Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu. Odsek za dirigovanje kod profesorke Danike Matić Marović. I tako, ona nam je prenela tu izuzetnu energiju životnu. Eto, ja kad se setim, kako te nastave, tih časova, uopšte saradnje sa profesorkom, uvek se poradujem. Da li se bavite pevanjem? Pevanjem se bavim, pevanje je veoma bitno, odnosno vokalna tehnika je veoma bitno da bi savladali i da bi napravili relevantan zvuk horski. Tako da, meni je to pevanje u stvari pomoglo u radu sa horskim ansamblima. A povremeno i pevam isto, pevam stalno u stvari, pevam stalno deonice, prilikom dirigovanja, a svakako s vremena na vreme, otpevam nešto solo i tako. A eto sad ta pojačka grupa koju smo osnovali, ona daje mogućnost da se nekako raspevamo još više. Thank you.
Uroše, pored ovih horova i ansambala koje smo naveli, vi ste u vašoj karijeri dirigovali sa mnogim drugim orkestrima i horovima sa kojima ste takođe osvajali mnoga značajna priznanja i nagrade. Da li možete da kažete našim gledaocima koje su to nagrade bile, sa kojim horovima i gde sve u svetu? Sad ću, ja sam poneo, kako da kažem, ovde posjetnik, pa ću morati malo da pogledati to. Što se tiče tih nagrada, to je jedno lepo iskustvo bilo gde smo, gde svi mi mladi ljudi, mislim, mladi ljudi u principu negde potvrđuju sebe, znate. Tako da te nagrade su veoma dragocene, jer potvrde u stvari neku vrednost. I sav vaš rad sa horom, a i članova hora ujedno. Da, sad ćemo da pronađemo. Znači, evo takmičenje nagrade, to je to. Eto ovako, ja sam svojevremeno, to je 2009. godine, možda 2008. godine ranije, krenuo sam da radim sa horom Požarevačke gimnazije Lazarice. To je jedan briljantan ženski ansambl bio koji je već tada, u stvari, znači, pre mog dolaska osvajao neke nagrade u Bratislavi, recimo. A onda po mom dolasku, u stvari, mi smo se onako usredsredili i osvojili smo tu prestižnu nagradu na takmičenju, na sedmom međunarodnom takmičenju Venecija i muzika, Muzika Mundi takmičenje. To vam je jedno od najprestižnijih takmičenja, znači horskih. U mestu Lido Diezolo smo bili smešteni, znači tu je i takmičenje bilo, tu u Italiji. 2009. Osvojili smo dve zlatne medalje u kategorijama folklor i omladinski horovi. Eto, to je to i to je, recimo, eto, to su neke, neke zvezdice lepe, a onda prethodno smo se, kako da kažem, osmelili i, znači, i prosto vežbali i osvojili nagradu na sedmom takmičenju horova gimnazija, srednjih stručnih škola i srednjih muzičkih škola Srbije. Znate, to je u organizaciji Udruženja muzičkih i baletskih pedagoga Srbije. Znate, tu smo dobili, recimo, isto tu zlatnu medalju. To nas je nekako sokolilo, znači, i onda je usledila Venecija i to je stvarno bilo lepo. I mogu, eto, malo da prosto kažem nešto, znači, od tih nekih anegdota sa tog takmičenja. To ćete vidjeti, u stvari, znači, i taj zvučni audio zapis, audio-video zapis isto. Bili su, to je takmičenje, kako kažem, međunarodno i prosto su horovi, znači, sa raznih strana sveta, znate. Od Indonezije preko, ne znam, Kine do Evrope. Dozvolite meni da kažem, dakle, to je svetsko međunarodno takmičenje u kojem učestvuju horovi iz Venecuele, Portugala, Nemačke, Italije, Švajcarske, cele Skandinavije, Indonezije, Kine, Kazahstana i tako dalje. Htjela bih još da kažem, da pojasnim našim gledaocima da je to izuzetno važno takmičenje jedinstveno u svetu vezano za horove gimnazija. Tako da, kako sam saznala, ste vi po povratku sa tog takmičenja u Italiji dobili jako pozitivne reference i da ste imali nekoliko intervjua za naše medije. Čak je bila vest i u dnevniku Radiotelevizije Srbije. Evo, ja bih ovdje jednu kratku kritiku iz politike pročitala. Dakle, takmičenje je od 29. aprila do 3. maja organizovalo Međunarodno udruženje horova Muzika Mundi. Dve zlatne medalje Lazarici su osvojile u konkurenciji 32 hora iz 17 zemalja Evrope, Azije i Amerike. Požarevljanke su zlatne medalje osvojile u kategoriji mladih horova i etnomuzike, što je izuzetno značajno, eto, uopšte za naš narod. Zoran Gligorijević, direktor Požarevačke gimnazije, rekao je da je to najveći uspeh srpskog horskog pevanja u poslednjih 20 godina. Uroše, hvala vam na ovim nagradama koje ste doneli Srbiji.
A recite nam, da li su postojali još neke nagrade sa drugim ansamblima pre ili možda skorije? Jeste, znači sa kamernim horom Filološko-umetničkog fakulteta mi smo bili objavljeni i tamo smo isto osvojili prvo mesto. Taj kamerni hor nekako, ta generacija je bila stvarno briljantna i eto, mi smo nekako se uspeli, organizovali, eto, pronašli neka sredstva, znači i otišli u Bijeljinu i dobili smo tu, odnosno osvojili to prvo mesto. Prvo mesto, kažem, i to je u više navrata je bilo, kako kažem, sa Lazaricama učešće na, na tim takmičenjima Horova gimnazija, tako da smo tu i na osmom takmičenju, ja mislim, smo pobedili, u stvari dobili smo to, osvojili smo prvo mesto. Tako to je, što se tiče nagrada, to je to. Sa svim ovim horovima i ansamblima priređujete koncerte i nastupe. Da li možete da nam kažete koje su to sale gde ste sve nastupali? Evo, sad sam pričao, znači, vezano za, recimo, za hor Sveti Kralj Milutin pri hramu Svetog Ivana Vladimira. Eto, mi smo učestvovali, recimo, na Kolarcu. Imali smo te nastupe, najprije na Kolarcu, onda smo imali koncerte u Narodnom muzeju, etnografski muzej, onda Dom sindikata, recimo. Mislim, taj hor, znači, za to tih nekih svojih 20-19 godina postoje, stvarno ima jednu bogatu istoriju. Znači, tako da ne postoji sala, recimo, tog kamernog tipa, u principu, da nismo prosto učestvovali. Što se tiče Kragujevca, u Kragujevcu imate prvu gimnaziju, to je onako prestižna, lepa sala, tu smo isto obeležavali jubileje kompozitora. Znači, tu redovno praktično svi nastavnici na Filološko-umetničkom fakultetu i nastupaju. Pored toga je lep prostor i Narodni muzej u Kragujevcu, koji je divan, akustičan, onako prozračan, svetao isto. Onda Saborna crkva Kragujevačka koja je izuzetno lepa akustiku ima.
I ja se uvek vratim, recimo, crkvi kad je duhovna muzika u pitanju, zato što je to pravi ambijent. Znate, mislim, tu se dobije, kako da kažem, tu hor propeva, znači ono što i nismo radili na probi, recimo, u tom ambijentu nekako se dobije. Da. Pomenula bih još to da ste svojevremeno dirigovali horom Srpsko-jevrejskog društva Braća Baruh i da ste sa tim horom imali 10 koncerata širom Grčke. Jel možete da nam kažete nešto o toj turneji? Kakva su iskustva zapravo dirigovati sa horom koji ima verovatno različit repertoar od naših duhovnih crkvenih horova? Gledajte ovako, to je bilo 99. posle bombardovanja, neposredno posle bombardovanja. Nekako je... uspeli smo nekako, kako kažem, da organizujemo taj odlazak u Severnu Grčku. Zadatak je bio, u stvari, tih 10 koncerata za 12 dana. Izuzetno je, kako kažem, bio tempo ovako... Naporan, težak. Naporan, da, i težak. Znači, ja sam tad bio asistent Dejana Savića, kolege, i Dejan Savić zbog svojih obaveza nije mogao da prosto isprati tu turneju, onda sam ja upao umjesto njega i to je to jedno lepo iskustvo, 10 koncerata. Mi smo bili po Severnoj Grčkoj, znate, bili smo po tim nekim manjim mestima, a završni koncert je bio Janina. Janina je mesto u Severnoj Grčkoj? Da, u Severnoj Grčkoj jeste mesto u Severnoj Grčkoj. I, kažem, to je, eto, naš bratski narod grčki nam se obradovao i uvek smo se lepo i družili posle koncerta i koncerti su lepo prošli. Prosto imali smo mi na repertuaru i srpske duhovne, svetovne, jevrejske, svega smo imali. Znači, Srpsko-jevrejsko pevačko društvo, pa smo napili jedan izuzetno lepi miks i to je prijalo ljudima. Vidjam na platno! Thank you.
Takođe ste učestvovali u akciji Srpske pravoslavne crkve na Kosovu, Horovi među svetinjama. Dakle, sa kojim horom ste išli na Kosovo i koji je to povod bio zapravo? Bilo bi značajno da objasnite našim gledaocima. Pa gledajte ovako, Srpska crkva organizuje, odnosno Raško-Prizrenska eparhija organizuje, kako da kažem, to je jedno lepo dešavanje koje se zove Horovi među svetinjama i to smo, kako da kažem, mi horovi dobili zato što, mnogo dobili zato što smo dobili priliku u stvari da odemo tamo i da vidimo sve te svetinje. Da se upoznamo sa našim srpskim narodom, vidimo kako živi, znate, bili smo kod domaćina, noćili i to je. To je, gledajte, mi smo obišli smo mesto koje se zove Parteš, tamo smo bili smešteni, recimo, na hor Sveti Dragi Milutin pri hramu Svetog Jana Vladimira i obišli smo taj Gnjilanski kraj. Tamo smo pevali svetu liturgiju i otpevali koncert. A onda smo potom, znači, se uputili u Metohiju i obišli smo i Dečane i Pećku Patrijaršiju, znate, i završni koncert smo imali u Gračanici. U Gračanici, u kulturnom centru. Divno iskustvo, znate. Pevali smo u Prizrenu, moram da kažem, znači, u Crkvi Svetog Đorđa, koja je sada obnovljena. I to je prosto iskustvo neopisivo. Vidite nas, koliko nas je bilo sve zajedno, stotinjak, možda čak i više. Znate, možete zamisliti, znači, taj hram koji je stvarno veliki, a hor koji je ogroman, koja je ta to lepota, koja je to blagoljepije bilo. S obzirom na to da ste tako angažovani na puno strana, da živite ovde, a predajete u Kragujevcu, vodite tri ansambla, pretpostavljam da tako ambiciozni imate i neke planove za budućnost. Pa da smo živi i zdravi za početak, pa onda posle možemo sve ostalo da radimo. Pa dobro, znate šta, mislim, svaki ansambl ima neki svoj motiv postojanja, tako da, eto, recimo, da pođemo opet od tog najstarijeg ansambla. Naš zadatak je u stvari da se okupljamo, mi smo jedna široka, šira porodica, znate, to više nije pesma, znate, naš sabira, znači, sveta liturgija, pre svega tu, pa onda i ta pesma, znate, to je to. Jer shvatam, znači, radeći od dugi niz godina, shvatam da je duhovna muzika u stvari primijenjena umjetnost, recimo, kad je sveta liturgija u pitanju. Ipak je to ima svoj značaj, kako kažem, a nema taj ključan značaj. Dok, recimo, kad radim neko umjetničko delo i kad se bavim isključivo muzikom, onda se fokusiramo na delo i ono postaje, u stvari, znači, prosto predmet našeg zanimanja. Znači, to je to. Tako da, zadatak nam je što više ulepšamo, znači, svetu liturgiju, darovima kojima je Gospod nam podario, to nam je zadatak i da se umnožimo, svakako. Da se umnožimo i da nas ima i da, eto, da pevamo slavu Boga. To je zadatak, u stvari, postojanja hora Sveti Kraj Milutin pri hramu Svetog Jana Vladimira. A koncert, ako se desi, desi se uvek, znači. Što se tiče ovog profesionalnog ansambla, kamer i hor Filološko-umetničkog fakulteta, eto, tu je zadatak da prolazimo literaturu, znate, mislim. U okviru predmeta koji taj hor zapravo predstavlja. Svake godine, kao znate i vi, znači, mi prosto radimo plan i program i svaka godina je neki light motiv, znači, recimo, ove godine, odnosno prošle godine nam je bio light motiv 915. godina, tad je nastalo Hristićevo pelo i nama je bio cilj u stvari da proslavimo, eto, obeležimo 100 godina od nastanka, a opelo i pisano za postradale u Prvom svjetskom ratu i mi smo izveli u Sabornoj crkvi i nadam se da ćemo to ponoviti u Beogradu isto. Tako da pratimo jubileje, uglavnom kompozitora i tako se vodimo. Znači, da li izvodite savremenu srpsku muziku, srpske kompozitore savremene? Izvodimo, znači to je negde sad, kako kažem, cilj jeste u stvari da stavimo to na repertoar više da bude te muzike u pitanju, da prosto eto, i promovišemo mlade kompozitore i naše drage kolege koji pišu briljantnu muziku i to treba da se prosto čuje. To nam je zadatak, nas, interpretatore, da se čuje i ta savremena muzika, znate. A što se tiče pojaca Svetog Save, kažem, to je, mi već imamo ucrtan cilj, znači ne odustajemo od toga. Naučili smo svetu liturgiju, prošli smo
i druge službe, ali nam je cilj da objedinimo sve to i da... Mokranjčevu liturgiju? Mokranjec, pevamo Mokranjca, da, ali ona je za... pevamo tu liturgiju za troglasni hor. Znate, to je Mokranjec svojevremeno pisao za svoje učenike. Za učenike i to je drugačija. Nije ista, malčice drugačija liturgija, veoma retko se izvodi i lepo je čuti, na primjer, i to isto. To je 5-6 lepih glasova uobličenih i mali ansambl, prava pevnica u stvari. Uglavnom profesionalci. Da, da. Pa to su mladi ljudi koji su završili muzičke škole ili završavaju i teolozi koji imaju izuzetno, kako kažem, i lep sluh i pohađaju muzičku školu.
verovatno će biti značajno za naše gledaoce da nam kažete kako mogu da se upišu u vaše horove, da li tu postoji neka audicija, organizujete li nešto povremeno? Da, kad kažete audicija, uglavnom se ljudi uplaše, znate, pa kao misle audicija to je nešto strašno. U stvari, ja volim da kažem prijem novih članova, znate. Prijem novih članova. Mi vršimo prijem pri hramu Svetog Ivana Vladimira svake nedelje posle Svete liturgije i to recimo da u 9 počne, do pola 11 smo završili. Tako da svakako posle Svete liturgije, slobodno nek dođe na Svetu liturgiju, posle će me pronaći će me znači, u parohijskom domu. Mi eto, nastavljamo dalje druženje posle Svete liturgije, tako da eto. A znate, prosto uvek pitaju šta ja treba da spremim za to, pa spremite neku ariju, ne znam, spremite, znači uplašim ih malo, znači to, ali neka dođu sa dobrom voljom, a ja ću vidjeti u stvari da li imaju sluha. Suština jeste da ono, da imaju sluh, to je Božji dar. Znači, prosto ako imaju dara, moći će ga razviti. Ako opet nemaju, to imaju neki drugi dar i ne ljute se, znači ljudi, neka dođu, ne probaju. A kamerni hor? Kamerni hor, morate da upišete fakultet, znači. Zato što je vezan za predmet. Jeste, vezan za predmet. Tako da, polaznici kamernog hora su solo pevači, pedagozi, harmonikaši, onda pijanisti, profesionalci, u raznim, kako kažem, učinima. Dakle, izvođači. Izvođači, jeste. Tako da, to je to. To je izborni predmet za sve njih i lepo što je izborni. Znači, čim je izborni, oni ga biraju se željom i voljom da rade. To je veoma bitno. Tako da, za taj ansambl treba da imate, kako kažem, diplom srednje muzičke škole i da upišete Filološki muzički fakultet. Jasno. Da, da. I ovo bih htjela samo našim gledalcima da kažem da ste vi otac troje dece. Kako stižete sve ove obaveze da organizujete? Pa supruga moja, znate, mi pomaže u tome uveliko. Ona je, kako da kažem, ponese veliki deo tereta. Svakako delimo taj teret zajedno, znate, tako da se ponosim. Bez toga ja ne znam da li bi imao motiv uopšte da bilo što radim. Uroše, hvala vam što ste došli na televiziju Hram i učestvovali u serijalu Horski momenti. Hvala i vama. Poštovani gledaoci, pratili ste još jednu emisiju Horski momenti. Sa vama je ovog utorka bio magister umetnosti Uroš Stepanović, a predstavili smo horove Hor Sveti kralj Milutin pri hramu Svetog Jovana Vladimira u Beogradu, Mešoviti kamerni hor Filološko-umetničkog fakulteta u Kragujevcu i mušku pevačku grupu Pojci Svetog Save iz Beograda. Hvala vam na pažnji i vidimo se ponovo za 7 dana.